Razgovaram sa našim dragim gostom, ekonomistom Nemanjom Antićem. Dobro jutro, Nemanja, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ja sam, eto, pronašla podatak da se sve više mladih odlučuje da pokrene neki novi, odnosno prvi biznis, pa je li vi imate takvo mišljenje? Pa meni je jako drago što je tako. Jedan zanimljiv podatak sa tržišta Sjedinjenih Američkih Država. Tamo ako uđete u procenat milionera, znači u ljude koji su milioneri, kad im se nalazi zajednička osobina, koja je to zajednička osobina za te milionere? Da li mnogo rade, da li su nasledili, da li šta znači? Kažite mi, molim vas, koja je. Najzajednička osobina je da su mladi počeli da rade. To je jedina koja prati sa najvećim procentom sve milionere. Znači, to su ljudi koji su krenuli da pokrenu biznis čak i pre fakulteta. Sudeći po tome, ako su se ovi naši, da kažem, mladi momci i devojke ugledali, mislim da imaju dobre prilike. Početi posao ili neki preduzetnički poduhvat kad ste mladi ima višestruke prednosti. Obično biznisi u početku imaju gomilu drndanja, cimanja, znojeva, nekih stvari koje vi uopšte ne možete da predvidite, koje vi ne možete da napišete u biznis planu, odešavaju vam se i možete da ih izgurate samo ako ste mladi, a jednom ste mladi. Naprimjer, ja imam 40 godina, možda mnoge neke stvari ne mogu više da preguram kako sam to nekad mogao sa 18 godina. Danas smo došli, evo, rano na ovaj jutarnji kanal, ali kad sam imao 18 godina, mogao sam i da ne spavam jednu, dve noći pa da dođem bez ikakvih problema. To je nešto normalno bilo. U početnim tim preduzetničkim koracima, dosta takvih noći može da zatrefi naše ljude. Takođe, država i, ne znam, ne kažem sad da ljudi zbog toga pokreću poslove, verovatno ne. Ali dosta znači. Jeste, država ima i neke svoje programe za ljude koji pokreću svoju prvu poslovnu šansu, otvaraju prvu preduzetničku agenciju ili deo firmu da ih stimuliše za kupovinu nekoliko hiljada evra ili nekoliko desetina hiljada evra. Sad sve zavisi koju delatnost pokreću i šta žele da rade. Ali ako isključimo državu i sama ta činjenica da se mladi opredeljuju, doprinosi sigurno i razvoju tih mladih i sutra njihovih porodica i rastu BDP-a. Takođe, svaki taj mladi koji pokrene svoj posao, on asimptotski nije na birovu, on ne uzima neke doprinose socijalne od države, uplaćuje svoj paušal i potencijalno već sledećoj godini ili mesecu, možda i danu, zapošljava nekog novog. Vi znate da je boljka svih srednje razvijenih zemalja kao i nas upravo te generalno niže zarade i možda veća stopa neke nezaposlenosti. Tako da privatno domaće preduzetništvo je stvarno reliksir mladosti za državu. Amerika je sazdana na tim novim biznisima, na novim start-upima, na migrantima američkim koji pokreću poslove i tako dalje. Mislim da je jako dobro ako se i Srbija, pogotovo omladina, ugleda na taj deo američkog društva. A evo sad, pretpostavljamo da nas gledaju i naši mlađi gledalci. Šta biste vi sada savjetovali? Da li postoji neki biznis koji biste vi njima preporučili? Kako da se osmele? Ja mislim da je to nekako najveći problem, da skupe snagu i da kažu sami sebi ja to mogu i ja to hoću. Pa, ajte, za taj deo za osmelivanje nema šta da se osmeli. U principu, nije prijatno da se bankrotira, da se propadne, ali vi kad pokrećete... A opet ako se ne rizikuje, ne može ni da se dobije. Vidite, kriva rizika i krive zarade, one se vazda prate. Znači, ne možete da imate zaradu, a da nemate neki preduzeti rizik. Pritom ovde govorimo o poslovnom riziku, ne o krivičnom riziku, prevarama, igrama na sreću, forama i foricama i tako dalje. Znači, oni bi trebali da razumeju da ako propadnu u 18. ili 22. godini, ja ne znam koliko su oni para tu mogli da izgube s tim godinama, ne znam koliko opasno je... Ali za njih su to velike novce. Ne, to nisu čak ni za njih velike pare, rekao bih. Oni moraju da shvate svoj život, da je veći deo života ispred njih, da će njihove najveće zarade da dođu u 50. 60. 70. godini. Tada je opasno se bankrotira sa celom imovinom. Sada kad ste mladi, kad možda živite s roditeljima ili ste postane, ako ste nekoliko hiljada evra, pa i nekog desetina hiljada evra, a znam da počinju sa par stotina evra počinju određene biznise sa uslugama. Šta se tu loše dešava ako vi propadnete sa 500 evra? Treba neko da vas okuraži i da kažete ja sam dovoljno moćan, zaradit ću 200 evra. Pa prosečne plate su u Beogradu 600, 700, 800 evra kako u kojoj branši. Valjda vi možete 5 prosečnih plata da bankrotirate da biste se zvali preduzetnikom. To su male pare da testiraš sebe. To je prva stvar. Druga stvar, nije realno da očekuju da im uspe baš super prvi poslovni poduhvat. Meni je uspeo 11. na primjer, nekima je 5. Sve ove firme koje mi vidimo, koje nas okružuju, od Microsofta, Apple-a, McDonald's-a, te megakompanije,
to su 5., 6., 17., 200. pokušaj nekog kapitala, nekog preduzetnika, nekog tima ljudi. Znači, nije realno da prosto on kao ja propomi pa se demorališ. Ona bi trebali da imaju unapred spremljenog sebe. Ok, ako uspe, super, ako ne uspe, to je verovatni scenario, ali idemo dalje. U drugoj iteraciji, odnosno kad pokušaju drugi posao, nije ništa strašno, povukli su znanje iz neuspeha, pa imaju veću šansu da naprave stabilni posao. Ako opet propadnu, u trećem im je još bolje do god ne odustaju. Znači, mladi su, ceo život je pred njima, niko ih neće blamirati, prozivati, verovatno nemaju ni decu, znači ne možeš sada kažeš ugrozio sam egzistenciju nečiju, oslanjaju se na svoje primarne porodice, roditelje ili možda dele stan, sad pretpostavljam da nije to neka imovinska kategorija ljudi, posebno lukrativna ili affluent, što bi rekli Amerikanci. Tako da ja ne vidim neki problem u motivaciji tih ljudi, mislim koliko ja ih susrećem i na fakultetu i van škole, dobar broj njih ima stvarno i dobru želju i dobru ideju, a prilike su takve da kasnije za razvoj takvog biznisa mladog čoveka, pošto većina njih, na primjer, kaže pa evo, vi imate ideju, ja imam ideju, hteo bi da radim nokte, hteo bi da radim poljoprivredu, da, ne znam, uzgajam šumu, topole, da ih sečem, pa da ih prodajem fabrikama, nameštaja, radionicama, ali nemam kao pare da pokrenem, znate, kao to mi je problem. Vi pare danas možete da nađete na gomili mesta. Banke, fondovi, subvencije, alternativni tržište, alternativni fondovi, Privredna komora Srbije, Beograda ima svoje udruženja, bogati pojedinci, zagrebite kod njih, zovite ih, pitajte ih, imate strane investitore koji dolaze kod nas, udružite se sa svojim kolegama, napravite firmu od 10 zaposlenih, valjda možete 1000 evra da skupite. Radite negde 5-6 meseci pa uštedite, idite u Nemačku, radite godinu dana pa se vratite, radite u Njujorku kao taksista godinu dana pa se vratite ovde. Znači, ima 100 načina kako neko može da nađe pare za pokretanje ili za dalji razvoj tog nekog svog malog, da kažem, biznisa. A naše tržište kao srednje razvijeno, ono je praktično gladno tih nekih novih ideja. Gladno. Evo, ja sad imam sve što imam. Kao ne treba mi kravata, pantalone, vi imate sve. Ali za nešto novo, to novo ne mora da bude kao kako da smislim leteći tanjir ili Apple telefon, kao to je sofisticirano. Može da bude neka usluga. Skoro su nastale dečije igraonice. Ja kad sam bio mali, to nije postojalo. Ali pazite, to je glupost koja je mogla da nastane i pre 3000 godina. Znači, ništa njoj ne, nego samo neko se dosjetio, to bi moglo da. Onda raznoraznima sa masaža onog tipa, ovog tipa, sobe za relaksaciju, za neke outdoor aktivnosti. Znači, ima toliko toga što neko, što nema na tržištu kod nas, pa može da se donese. Ima toliko toga što postoji u Nemačkoj, Americi, Islandu, a nema kod nas, a usluga je. Znači, radno, intelektualno i kapitalno nije finansijski kapitalno. I eto, mogu na taj način da krenu. I da imaju neku želju da sve velike firme su počele kao male. To je suština. Znači, da ne odustaneš, da se ne demorališeš. Tako je, tako. I suština je ono što ste vi upravo rekli, da imamo ideju i da tu ideju umemo da plasiramo i iskoristimo na pravi način. Ali moramo da kažemo da dosta mladih, evo po nekim podacima kojima ja raspoložem, se odlučuju da uzmu kredite, pa da onda, zahvaljujući države, mogu da apliciraju za razne subvencije. To im dosta doprinosi upravo početku. Tako je. Onom što je najteže. Tako je, vi ste sad rekli i kredite, ali ima i subvencije, a da pojasnim, subvencije su grantovi koje vi ne vraćate. Naprimer, uzmete tu subvenciju od 5000 evra, kupite 3 računara, niste dužni da vratite državi 5000. Pričamo o subvencijama države. Da, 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 niste dužni da ih vratite, ali ste dužni da ostanete u biznisu 6 meseci, dužni ste da to koristite za poslovanje, dužni ste da kupite laptop za posao zbog posla, u tom smislu ste to dužni da ne uradite, taj to zove moralni hazard, zloupotreba subvencije, kao uzeo sam subvenciju za opremu, otišao sam na more. To je, mislim, to ne može, to je, ulazite u krivicu. Hoću da kažem, država se tu dosta isturila, dala je koliko može, možda neke države daju manje, ja znam neke koje ne daju ništa, i ima dosta ljudi koji to koriste. Svako malo na sajtu određenih ministarstava, trgovine, privrede, poljoprivrede, sad zavisi ko šta daje za koga, budu ti pozivi. Ima posebno specificiranih tih poziva za te subvencije za dame, za devojke, za žensko preduzetništvo, koje su preduzetnice, one posebno su kod nas prepoznate u zakonu i u tim fondovima gde država želi da da neko svoje učešće. Mislim da je negde oko par stotina miliona, kad sam ja to gledao pre 2 godine, bilo namenjeno za pokretanje tih malih preduzetničkih ideja. A pitali ste me kao kako on to, šta da pokrene, kao
Pazite, preduzetnik, kao koji posao da pokrenem, to ste pitali. Da. Vidite, nije isti posao koji bi ja mogao da pokrenem, vi i kolega iz režije i kolega kamera. Svako od nas je vrlo specifičan ličnost. Svako od nas unutar svoje specifičnosti ima određene svoje prednosti. Znači, ja sam možda bolji za poslove koji se tiču medija, naracije, digitalnog marketinga. Naprimjer, vi ste možda dobri za poslove analitike, prezentovanja, izgleda, odnosa s ljudima, emocija. Neko treći je možda za poslove koji ne uključuju ni ljude, ni medije. Dakle, treba da znamo sami se šta je ono što nam najviše služi. Tako je. Imate ljudi koji su introvertni, koji su matematički umovi, oni niti su emotivni, niti su za rad s ljudima, niti su narativni. Pazite, ništa od toga. A izuzetno su talentovani za obradu podataka, za sistematizovanje. Znači, oni mogu da budu knjigovođe, mogu da budu programeri, sistem administratori, mogu da gledaju mreže. To je super plaćeno. Znači, pojedinac, on ili ona treba bi da vidi šta je on, šta, u čemu je njegov key competitive advantage, pa i puta šta on to voli da radi i puta šta bi bilo lukrativno tržište da se radi. Ja sam se nagledao ljudi, hoću da budem glumica, hoću da budem, da imam neki instrument kao da duvam, da sviram. Mislim, to je lepo, ali nećeš pare napraviti u tome. Evo, u Americi konkretno za glumce i za svirače, muzičare, 99% njih je unemployed. Jer vi znate za to. Ove za što smo mi čuli, uključujući i ceo Hollywood i sve šire, to je tih 1%. 99% tih profesija unemployed. Znate šta to znači? To znači, nije bitno samo u čemu si talentovan. Nije bitno samo šta voliš. Moraš da vidiš kakva ti je šansa za tu delatnost kod tebe. Konkretno mi sad u Srbiji pričamo. Znači, ako neko voli da svira gitaru, ako od toga ne mogu da se naprave pare, osim u Knez Mihajlovoj, moraš da promeniš tu profesiju. Ne možeš tvrdoglavo da se držiš toga. Znam da ogroman broj mojih mladih prijatelja je pokrenuo škole jezika, francuskog, engleskog, ruskog, ukrajinskog, kineskog, matematike, časove za polaganje prijemnih ispita u srednjim školama, na fakultetima, uopšte za povećanje znanja fonda reči iz engleskog jezika, za male, engleski jezik za nezavljeno odrasle ljude, za malu decu, za predškolski, školski, čak i za vrtičke grupe idu na privatni ovaj engleski. A moramo da kažemo da su ove nove generacije, da njih sve više interesuje veštačka inteligencija i da se svi nekako, čini mi se, bar one koje ja znam, baziraju upravo ka tom smeru. Jeste, to bi isto sjajno bilo. Mislim, to je već sjajno samo po sebi, kao u moje vreme kad su došli računari i internet, pa su moji roditelji govorili, jao, blago vama, vidite, sad možete da čitati, kaže, novine na internetu. Tako da i ta veštačka inteligencija sigurno daje prednost svima koji se uključe u taj trend i koji znaju da ga koriste. I koji uz to imaju i set drugih karakteristika dovoljnih za održavanje biznisa, čast, poštenje, ne znam, dugoročnost, legalno poslovanje, povezivanje sa ljudima, ostale stvari. Znate, ni internet, pre interneta je došla struja, znači ni struja, ni internet, ni veštačka inteligencija, sami po sebi vam neće pomoći. Kao, imam struju, a što nisi došao na vreme, imam struju, a što nisi čitao knjigu, imam struju, a što nisi fakturisao nešto, znate. Znači, veštačka inteligencija, ona je kao resurs, kao tool, kao mogućnost koja tebi ubrzava neki poslovni proces, da li je sad firma, da li je šta god može. Nešto što treba da nam pomogne. Jeste. Znači, ne bi želeo da damo poruku ljudima kao sad, to će veštačka. Ne, neće ništa. Ona će samo da it magnifies, da ona će da uveća ono što si ti. To je kao kad se napiješ, znači to samo razgoli tvoj karakter. Ili kad se obogatiš, to te samo razgoli. Ne promenite. Ti si bio takav, samo je sad prilika da se to malo jače, boldovano vidi. Također postoje delatnosti gde ona neće biti primenljiva. Možda saloni za masažu, ne znam, sređivanje noktiju. Ali bit će delatnosti gde će ona itekako biti primenljiva, digitalni marketing, opisivanje artikala, ne znam, gde god su date baze podataka, brojevi, veliki sistematizovani, ne znam, neke preporuke, recommendation system, pohranjivanje baza pa davanje nekih predloga na bazi numerologije, brojeva ili nekih pretpostavki, imaće svoju upotrebnu vrednost. Kada smo već kod veštačkih inteligencija, da moramo da pomenemo i društvene mreže, pa neki se smatraju da su mladi preduzetnici, upravo oni koji su youtuberi, tiktokeri, to isto spada u mlade preduzetnici. Zašto da ne? To su takozvani freelanceri, s tim što ih ja pozivam da osnuju i firme, svoje preduzetničke agencije i da se ubace u te legalne poreske sisteme, za slučaj da nisu osnovani. Dugo vremena je ta zajednica radila mimo firme kao fizičko lice, što možda
nije korektno i dalje nekorektno. Zakon ih je odavno prepoznao i oni sada praktično firmu za par stotina evra mesečnog poreza, zavisi u kojoj opštini da se prijave, mogu da budu potpuno legalni, da imaju svoj memorandum, svoju vizit karticu, svoj sajt, PIB, matični broj. I samo zbog toga bi mogli svoje usluge skuplje da naplaćuju, mogu da strancima fakturišu, mogu da izdaju inostrane fakture u dolarima, u evrima, mogu da, to mi kažemo, napadaju domaća pravna lica. Znate, vi danas kad radite na crno kao pojedinac, kao taj neki freelance, digitalni marketing, vama firma ne može da plati. Ili kaže, jel imaš firmu ili nemaš firmu? Ti kako nemaš firmu, ne možeš dobiješ klijenta. Osnuj firmu, pojačaj cenu 15% i bit ćeš na nuli. Digitalne mreže, mediji, digitalni marketing je praktično uposlio ogroman broj naših ljudi i naših talenata. Srpski narod je pametan narod i ovi Amerikanci, Englezi, ti trendseteri nisu mnogo napredniji od nas u tome. Što znači mi kao mala zemlja generišemo dobar devizni priliv iz Amerike, iz Evrope, upravo od tih naših digitalnih stručnjaka, ljudi koji održavaju sajtove, programera, koji kao pojedinci, znači nemaju čak ni neke velike firme, jedan, dva zaposlenog ili najčešće su freelanceri, primaju devizne uplate iz inostranstva, jer to što Amerikanci znaju, znamo i mi, samo mi radimo dosta povoljnije. Ogroman broj studenata, čak i srednjoškolaca je uspeo da zarađuje sigurno 1000 ili par hiljada evra mesečno od toga što mi danas ovde generički zovemo digitalne mreže, kao pa to nešto na internetu, i programiranje. Znači sve što se tiče sajtova, održavanja, pravljenja, sklapanja reklama za Facebook, za Instagram, za ključne reči, na primjer, AdSense, AdWords na Google-u. To je ono kad ukucate, na primjer, najbolja televizija Enter, pa ti on sad rangira. Dajem sad primjer neke televizije ili gdje da idem na more, pa mi izlaze lokali. E, neko to smišlja, koja slika izlazi, šta trebaš da kucaš, šta piše u onim tekstovima, kako treba da izgleda onaj sajt da bi ja sa najvećom verovatnoćom kliknuo ubaci u korpu ili prijavi se ili ostavi e-mail. Te delatnosti su dobre, zato što vam ne treba neko relevantno radno iskustvo unazad, sve je novo. Evo, na primjer, ja sam broker, mora da završiš ekonomiju, položiš brokerski kurs, imaš 10-15 godina iskustva, na primjer, na berzi. I onda sad ja, na primjer, imam prednost u odnosu na vas koji to nemate. Međutim, u digitalnim mrežama to je sve novo, nema fakulteta koji to sistematično obrađuju, to je u maksimumu jedan predmet na marketingu, na ekonomiji. Maksimalno, i to je to. Sve ovo drugo je vruća priča koja je tek nastala. Znači, to je tip biznisa koji meni kao starijem, iskustvijem, pametnim ne daje nikakvu šansu, posebno veću. Čak sam negde imam manju šansu pošto neke stvari od pre znam. Ovi mladi to ne znaju, pa pune svoj mozak, sinapse, samo sa novim tekućim informacijama. I tako da je to sjajna jedna prilika. Na sve to dolazi veštačka inteligencija, vi ste je pomenuli. Ko to razume, ko to uspe da uveže, ja mislim da on ima kapacitet par hiljada evra da zarađuje neto po sebi ili po zaposlenom, ovisno od veličine svoje kompanije, i može da gađa celo tržište, znači ceo svet, Ameriku, ne mora uopšte na Srbiji da se zaustavlja. Mada i u Srbiji postoje sigurno, evo, mi u Srbiji imamo negdje između 300-400 hiljada kompanija, ja sam siguran da njih 50% ima potrebu da se reklamira na internetu. Sigurna sam, dali smo sjajne ideje, naši mladi imaju zaista dosta mogućnosti, podsticaja, subvencija, na njima je samo da upoznaju sebe, svoje unutrašnje ja, da odluče čime žele da se bave, da skupe hrabrosti i da krenu napred. Ja se zahvaljujem što ste odvojili vreme da pričamo na ovu temu.